Ćao i dobrodošli. Ako gledate ovo, a slučajno ste inženjer mašinstva, onda bi me zanimalo da čujem vaše mišljenje u sekciji za komentare ispod, pogotovo ako moja razmišljanja i zaključak nisu ispravni. To će mi omogućiti da nešto i naučim, pa onda kanal ima pun smisao je i u tom, da kažem, prilici da i ja nešto mogu da naučim. Uglavnom, danas ću da pričam o nečemu što smatram da je nedostatak u dizajnu DT Swiss nabli. Konkretno ću danas pričati o modelu koji imam pri ruci, to je model XR20, odnosno RX20, izvinjavam se, ali princip je isti i za ostale DT Swiss nable, bar za mnoge koje sam video, a ono prvo što sam rekao, XR je, da, čudno su to napisali, font neki zbunjujući, to je sad manje bitno. Ono što se dešava s tim nablama je da hoće da pukne osovina, a ja, kako da kažem, iz kog razloga mislim da pucaju osovine kod ovih nabli. Ovde se vidi kako su napravili sistem da se osovina, prečnik se povećava i onda naglo se sužava, ovo je po 90 stepeni spušteno i ide osovina, nastavlja se manjeg prečnika. Ono što je DT Swiss time postigao, to je da vi možete, kad je ležaj nakucan u nabli, da stoji, da možete samu osovinu da udarite čekićem sa druge strane i da njome isterate ležaj. To može da se radi alatima za izvlačenje ležajeva, nije neophodna osovina za to. Svakako DT Swiss nable traže po pravilu skuplji alat i za montiranje ležaja i za neke druge stvari, ove novije, i za demontiranje, traže. Tako da ne vidim da je tu neka preterana ušteda i ne znam zbog čega su insistirali na ovome, a ima nekih mana koje su rezultat tog dizajna. Na šta mislim? Kada postoji ovako, na vozovima su pre nekih 100 godina rešili ovaj problem. Imali su problem da im pucaju osovine i ima i više od 100 godina u stvari i nije im bilo jasno zbog čega. Debele osovine, jak materijal, sve je urađeno kako treba i pucaju. I tu je bio sličan dizajn na ovome. I onda su inženjeri zaključili da je problem u naglom tom suženju prečnika. To sam ovde pokušao da nacrtam. Ovo je dizajn koji pravi problem. Ima bilo da ide to cijelom dužinom veći prečnik ili ovako da se proširuje pa da se naglo sužava. Uglavnom na tom mestu gde se prečnik naglo sužava imamo deo osovine koji je puno fleksibilniji zbog manjeg prečnika, čak i ako je ista debljina zidova, čak i ako je malo veća. A imamo odmah pored deo osovine koji je puno manje fleksibilan. I onda se ovaj deo koji je fleksibilniji dosta više radi na toj samoj granici. Sprem toga se pomera više prilikom opterećenja i tu se javlja puno stresa u materijalu i usled zamora materijala osovina puca. Rešenje deluje jednostavno i izgleda ovako, a suština je da se napravi blaži prelaz od šireg dela ka užem. I onda nema ni jedna tačka u kojoj je nagla i velika razlika u krutoći osovine, tako da je taj prelaz puno postepeniji i nemamo taj problem da se povećava stres u nekoj tački. A samo ova konkretna osovina, tu su napravili DT Swiss ovako nešto. Znači oni su ovo se malo preuveličovali. Napravili su da se još dodatno sužava pa širi. I tu jeste napravljena kao neka kriva, odnosno blaži prelaz, ali u smeru da se prvo dodatno još suzi. Pa onda koliko se dobije s tim blažim prelazom, opet je ovde još manji prečnik i veća verovatnoća da će ovo sve da opet se klima i da ima više uvijanja u odnosu na ovo, pa da se tu javi zamor materijala i da pukne. I to je ono što se i dešava na ovim osovinama, to je po meni glavna mana. I ima još jedan problem koji je, da kažem, vezan za to. Sad ću samo da donesem. Ovo su stari fazon koji još uvijek pravi Shimano na mnogim modelima sa šoljama i konusima nable i tu sa spoljne strane ovo je
praktično i šolja, deluje kao šolja ležaja i konus je na samoj osovini, tako da je ležaj na samom kraju nable. I onda vi kad nablu fiksirate u točak, ta osovina i samo opterećenje nable odmah deluje na toj tački gde je osovina fiksirana na točak. I nema tu puno uvijanja, dosta je to lepo raspoređeno i sa leve strane je to u principu ok, mada je desna kritična, tu je i sila pedalanja i samo opterećenje. A kod ove nable imamo problem da ležaj stoji dosta kao unutra, da ima duži deo koji nije, da kažem, oslonjen. Ne oslanja se ni na šta i onda kad mi fiksiramo nablu za kraja ležaja skroz ovde, postoji duži deo koji može više da radi i to mislim da pogoršava ovu priču što sam na početku videa spomenuo, pa da je i to nešto što verovatno doprinosi tome da ove osovine hoće da puknu, mislim. Neće pući svakome, samo oni koji stvarno voze bicikl, što kažu onda obično je problem u biciklisti, vozite previše jako, teški ste i ne znam šta, ali sa ovim nablama nisam imao problema da pucaju osovine i ajde da kažem, ima sigurno defektnih i problema u proizvodnji, dešava se faličnih, ali generalno nisu podložne tome i nemaju taj problem, da kažem, izražen, dok kod ovih se može reći da problem postoji, a eto, ovo je neko moje razmišljanje na temu zbog čega mislim da postoji i kako bi se mogao rešiti. Pretpostavljam da je rešenje samo da se, bar za deo problema, da se osovina zameni nekom koja nema ovako nešto. Jedino treba rešiti ovaj deo na koji se oslanja unutrašnji ni ovo vođice ležaja, da ne bude na navoju baš. Pretpostavljam da to nije baš sjajno, tako da, eto, to je ceo video. Hvala vam puno što ste gledali i vidimo se u nekom narednom videu kad, nadam se, uspešno sklopimo ovu nablu. Ćao!